Marko, ja bih rekao ono što smo očekivali, to se dogodilo. Jeste 7 golova, ali ono što je bilo lepo, to je da je lopta išla fino, da su strelci bili raspoloženi, moglo je padne još neki gol. Ova utakmica je bila neka obaveza koja je trebala se odradi, ali je odrađena na očekivani način. 7 golova dati tako nije ispalo, lako. Da, ali ova ekipa do danas nije primila puno golova, stvarno. To kad se pogleda tabela se vidi da ima maltene pola lige primilo više golova od njih. Je sad ono što je negde već, ne da kažem tradicionalno, eto, kao neka praksa, već četvrtu utakmicu koju opet otvaramo iz prekida u 5-6 minutu, sve se tu nešto ponavlja, 30 minutu već 3-0 i onda stvarno nekako i ritam utakmice i protivnik koji je već tad bio i dezorientisan i nemotivisan više da se takmiči. Eto, posle stvarno bilo pitanje koliko će biti golova na kraju i eto, to se tako završilo, dobro je da je tako i to je to. Dobro, ono što kažem, osetilo se, išla lopta dobro, golovi su padali iz dobrih akcija, iz kombinacija, tako da treba biti zadovoljan. Jeste da smo danas trenirali da dajemo golove, ali pa jeste, da, malo smo tu i u poluvremenu insistirao sam na tome da igraju više, da lopta više ide, da brže ide, da svi zajedno da više da, učestvuju da. I da i da to deluje nekako više grupno nego individualno. Protivnik je bio takav kakav je bio, mi smo to odradili pošteno, maksimalno, eto, rezultat je to pokazao negde i eto, šteta je, opet se vraćam na ono prošlu nedelju da smo ukočili, da smo izgubili te bodove koji nam mnogo znači, mnogo bi nam značili, ali kako je tako, idemo dalje. Dobro, netaknuti, da tako kažem, čekate Sinđelić i to će biti još jedna teška utakmica, neugodna po mnogo čemu, ali o tome ćemo tek da razgovaramo. Tačno, treba da odradimo ovih 4-5 dana do te utakmice, spremimo maksimalno i da probamo da i tamo izgledamo ovako, da imamo to ovakvu energiju, da imamo ovakvu trku, borbu i onda mislim da će biti problem.